Znači, borimo se. Svi kućile? Svi kućile. U mene, neko kaj ne mere, neće mlade. Hoće, balan. Treba samo polako, sa svaki. Nisi ništa odvajao? Ma ništa, tu nama napolje, evo sad se ojanji ovca, možda zasad će se ojanjiti ovca, ali ona stoji napolje. Eto, jes mi žao što ne snimi. Lijepo, stari moji, najbolji ste u Bosni i Hercegovini. Eto, čuli smo, jesu li najbolji u Bosni i Hercegovini? Najbolji, hvala Allahu da vam Bog da svako dobro. Maminiva mamire. Ideš u Mahmutoviću područje dolazi. Evo me, Kalesije. prvi put sam ja u Mahmutovićima. Kalesija. Kalesiji sam bila, u Mahmutovići su me zaobilazili do sad. Jeste dobro, kako ste? Evo dobro, kada sam ti, sestar droga. Dijana. Amir. Drago mi Brico mnogo. zvoni. Brico? Jeste. Otkud nadimak Brico? Pa tako imam nadimak. Od kako ste ga dobili? Pa lijepo. Po ovcama kad šišamo ovce, malo brže šišamo. Brico ovaca? Jeste, Ja. jeste. Znači jeste. ima Brico i zaovci. Ja. Amire, šta je ovo, ovoliki narod, a? Pa ja sam malo skupio, sam tebe pitao, imamo pravo da dođe i muzika ili ima, ti se rekla ne smijem tu. Pa eto, muzika mogu nam zezat nas autorska prava. Ko vam je ovo sve došao? To su moji prijatelji što mi pomagu kad mi zatreba da žito dovuču. Aha. I sve to me prate ljudi. Ljudi su smeđalaša. Aha. Znači prate me ljudi, kad je poplava, kad je nešto, sve mi to uradi. A šta, baš je bila ovdje poplava i to, jel? Pa bila je prošle godine, svijeko draga. Jesi li izgubio šta ne Pa nisam ništa, odozivaju se, vidiš, evo komšija mi je dovuku ovo drva, iznajmim mi u vikendicu. Tu boravim, tu tamo noćam, jedno 200 metara s ovcama noćim i onda tu povučem se u ovu šumu i naćam. To mi je komšija, dobar prijatelj. Je li moguće da narod ovoliko izlazi u susret, Amire? Moguće. Mahmutovići su najbolji ljudi. Svaka čast, nisam... Eto, ja nemam puno, ja sam tek prošle godine krenuo sa ovim ovcama da radim, imam 70 grla a ljudi me stvarno cijeni. A kako si ti zadovoljan ovim poslom? Evo, sad se baviš, znači, ovčarstvom, je li teško? Nije. Nije ni malo. Bio sam 2 godine na Vlašiću. 2 godine sam bio na Vlašiću. Tu si čuvao nečije? Kao hamal sam bio, kako se to kaže. Najamnik, je li Najamnik, tako? Pa sam sad malo posvetio se ja i moj dijete da imamo to. Znači, beremo lipu, od aluminijima smo ove ovce kupovali. Prodaje... Otpad prodajemo i to kupujemo. Jesi radio nekad negdje u preduzeću? Ne, bio sam u ratu, smijem ja to pričati. Naravno, bio si u ratu. Bio sam u ratu, imam 220 maraka penzije, i eto. To ništa ne. I građevinu radim, ali dijete i žena mi snaha, kaže neko, neće kaj mlada da radi, ja imam snaha, evo treba se porodi, moja snaha čuva ovce. Hoće. Pa evo curci ovi, evo vidi. To vam je Mina najmlađa čerka. Tako je, najmlađa čerka. Eto, ona je izašla pred nas, ona ima, kaže, 14 godina, jel? Jeste. Koliko ima najstarije dijete godina? Imam i čerka, najstarija, 22 godine. Čerka. Vi ste to mladi oženili, Amir? Pa, jesam. Koliko godina ste imali? Pa imao sam možda 19-20 godina kad sam se... Odmah se nekako i dijete možda... I tako sam dobio svoju čerku prvu, pa imam sina, imam snahu, evo im dole. Imam ženu. Svi nas trpljivo čekaju. Svi, ja kajem i zahvalan sam vašoj televiziji i vama, kao vama.
Meni lično? Lično te. Ma hvala mnogo, hvala. To je komšija. To je komšija. Vrijedan narod ovdje. Hvala, I radi se i sve, evo vidiš kako smo tu krenuli, sam od ništa. Nešto sam napravio, bio sam najmenik, radio zadruge i bio sam, kažem ti, na Vlašiću 2 godine i zavolio sam ovaj posao. A prije toga nisi nikada imao dodira sa ovcama, da ih čuvaš? Jesam imao i 2-3 imao, one nikakve, znaš. Onako malo za sebe. Ja, 2-3 nikakve, one bijedničke. Da se zakolje. A sad imam robu i čujem se s kolegama, sa ovčarima i sve. Znači, humanitarnu bi dao onome Adnanu, što si ga snimala. Ja. Tako. Meni nikad to ne mene da nampane gdje i kako. Znači, to dijete ne bi nikad izmožavao. To dijete zaslužno i uvijek ima od mene podršku. I uvijek ću mu ja podržati 2 ovce o sebi. Pa svaka čast. Stvarno ja, tako. Stvarno. Znači kad vidiš da se neko trudi, radi, grabi... Tako, kad se dijete bori, evo vidiš ove curice, evo vidiš žene i svi. Znači, borimo se. Svi kućile? Svi kućile. U mene, neko kaj ne mere, neće mlade, hoće, balan. Treba samo polako, sa svakim. A šta misliš, treba imati neku priču, taktiku ili to kućni odgoj ponese? Tako je, kućni odgoj. Polako, de sine, de ovako, de snaha ovako. Moja snaha došla 10. maja za mog sina, iz Bratunca. 2022. godine? Jeste. I kajem, ja sam prezahvalan sa njom. Ja idem na građevinu, oni beru lipu, kajem ti, limenke skupljaju, željezo. To moje snahe nije stid, mog sina, moje žene, nikog. Pa pošteno da se zaradi. Samo radimo pošteno. I hvala Allahu, stekao sam ovo za 2 godine. Pa svaka čast. Sad sam baš htjela da pitam s koliko ste ovaca krenuli. Pa krenu su 2 ovce. 2 ovce? 2 ovce krenu, pa malo pomalo. Evo vidi, Allah je dao, ima 70 ovaca i dobri ovaca. Pa vidim sad krupne su stvarno ovce, fine ovce. Ja mislila neki nomad za lutu ovdje. Ma kaki, što se tiče toga, seko draga, borimo se i hoćemo da imamo. Ali ja je plaćam, ja sam neki dan kupio 5 ovaca sam kupio 2000 maraka i digao u kreditu i mi Bosmu se zahvaljivam. Mi Bosmo zahvaljivam se kad mi dadnu, ali kažu šta hoćeš, hoću ovce. Ti si iskren, kažeš šta hoćeš. Tako, to hoću, a hvala Allahu nisam nikad ostao rati da zakasnim. I imam dosta još prijatelja što mi pomognu, ja radim i on kaže, Amire, šta hoćeš? Hoću, reku, 5 ovaca. Kaj, Amire, koliko ti treba para? Gazda mi taj Beriz Mujanović iz Liplja, selo Zvornička opština, zahvaljivam se njemu najbolji. To mi je čovjek najviše pomogu, znači koliko treba para dadnem. A daju se ovce na veresiju? Dadnu. Daju. Na pošten način. Ima Muhameda Sinanovića, švercer je čovjek, dadnem, ali ispoštuješ čovjeka. Narečenu, je li tako? Tako. Nema na kase, izgledaš se dati, I njemu se zahvaljivam puno i sve. Pričam ono što jest. Ko ti je na početku onda najviše pomagao kad si počinjao i ko ti je bio podrška kad si ti najviše mi je žena i djeca. Nije mi tad bila snaha. A svi smo podrška, oni su mi, ja 1500 maraka uzmem za lipu, ili 2, kaj nema posla, ja šipak beremo, ja radim na građevini, ako sam slobodan opet kod ovce, mi dođemo tude, beremo šipak, 2 marke kila šipka. I mi to skupljamo sebi, skupljamo i kupimo ovcu. Kad kažu nema se gdje zaraditi. Ne, ima. Nema se gdje kažu se ima. Samo gospođe što kažu neće one da rade. Neće, gospoda neka neće da radi. Ja se ovog ne stidim. Pa nema se čega stidi. Treba svi ko ukrade, ko prevari. Tako. Ovo, Boga mi. Ovo ja kajem volim. Ne znam, ne mogu ti opisati koliko ovo volim.
Eto, pa onda ti ko da si svoj san malo ispunio. Možemo tako da kažemo. Možeš. Pa ja. I ispunila si mi san, veliko hvala ti. Ma ne ja, nego ti što si sebi nabavi ovce. I ti, kad si došla, ja to volim, što si došla da me snimiš i sve, ili kajem. Pa meni je drago, Amire, što si nas pozvao, ja sam se rado odazvala. Šta mi fali, ja volim ovako pozitivne i lijepe priče da snimim, da upoznam fine domaćine ljude. Tako. Da prohodi malo našu Bosnu, u sve krajeve da kroči. A nisam nikad bio Nisam nikad u Mahmutovićima bila, pogotovo evo mi smo sad na njivama gore. Hvala vam visoko kad ste vi uspjeli ovo naći. Nije to zabačeno, znači, ali interesujete se i došli ste i hvala vam, visoko vam hvala. I malo ćemo reklame opet kasnije kad ćemo nešto ufatiti da reklame. Hoćeš nam uhvatiti? Hajde da vidimo. Koja nam je dobra? Da, moj ufat. I lovna i lovcu. Ma ufati samo. Mujo je sin ili? Sin mi je Mujo. Važi? Sin mi je Mujo. Kajem, ne znam, dragocjen sam sva ovo što mi je Allah da. Ovo je Allah da, nije narod. Pa, u Boga i sva na fata, kako kažu. A kaži mi, čime si se bavio kod dijete, čime su se tvoji bavili? Kako se živjelo? Uvijek malo stočarstvo, jeli? Kravice, 2-3 ovce i to. Znači, A gdje si odrastu? Jesi u Mahmutovići? U Mahmutoviću, ovdje jesam i to. Znači, tu sam odrastu i sve. Evo sad ćemo vidjeti jednu ovcu, kakaj. Jel ona košta 4-5 stuja ili? 600 sam imao za ovu ovcu, treba da se ojanji, nisam je dao. Aha, nudili ti su ti 6 stuja? Nudi, imam, brate, imam mušterija i sve za ovu ovcu, imao sam mušterija. Pozdrav domaćine, kako si? Evo, dobro, kako se zoveš domaćine? Mujo Imšić. Mujo, znači sin Mujo. Mujo, ti se ženio? Jesam, ja sam napustio školu i krenuo za ovo. Pa kako, ti i babinim stopama, jel? Babinim stopama od malena radim i ne mogu da budem u firmi ovo radim. Bio je počeo radit, Dijana. Da. On je malo sturen, on nije pričao nikad pred kameru. Ja sam mu rekao, sine, napusti firmu, evo ti je ovo firma. Znači, napusti firmu, bio je radio u Izazovu. Aha. Ja sam mu rekao, napusti to, ti je, sine, firma. I šta sad, Mujo, jesi ti zadovoljan? Jesam zadovoljan. Jesi? A plaća li baba fino? Ne plaća, ovo je moje. Ne plaća! Ovo je moje. Pa babu sve dao. Pa ti si, znači, boriš šta za sebe, Mujo, tako ispade. Zato sad meni malo jasnije kad tvoja Hanuma, tvoja žena, znači mlada nevjesta, pomaže, znači ne da pomaže, ona radi i sebe. Pa normalno. Svima to nama treba. Dobro si ti tu taktiku. Ne, u mene je tako. U mene je tako, ja tebe pratim non stop. Onaj neki dan što priča, ja imam kaj 4 žene. Kakve 4 žene ili onu? Ja pričam istinu. Ja gledam, jel ovo vrijedi? Meni ne treba barbika, Dijana, meni treba domaćica da se rodi. Ko, što ne? Barbika se kupi, neće mi traži da jedi. A ne traži ima ljepote, i rekao sam i dijetu. Znači, moramo se boriti. A kako ti znači, ajmo reći, onako izgled nebitan, to si mi već rekao, kako da znaš da je vrijedna ona, Amira? Pa napravit ćemo je mi, sa svim riječima polako i sve. Znači, mi ćemo napraviti nju sa svim riječima. Ali neće svaka da Pa neće, normalno. Ona, znaš, ono kad pričaš, sva umiljata, sve može, a Boga mi kasnije druga priča. Ja kajem, eto... A ima i kod obrnuto bude. Neki dan i sve, kajem ti, moja snaha došla tudik i imam ženu i sve, ali ona kad kaže, de ovu, more ovu. Kaj ne mere, more se bolan, more se, i lijepo se more živit. Kaj ne mere, more bolan, neće narod da Dijana radi. Evo, ulovila mi je janje tvoja kćerkica Emina. Jeste od prvojanke ovdje. Moram te zamoliti da ti držiš mikrofon da bi ja mogla držati janje. Može. Aj, bušo, mala, hvala ti puno. To od prvanke janje. Koja ovca možda volga 70 kila. Kaži mi koliko je janje, staro? Nema 4 dana to janje. Pa mašala, već je teško. Pa imao sam dobre ovne, Dijana, imao sam dobre ovnove. Imam i sad u Čaporu dobre ovnove i
To mnogo znači. Plaćao sam ovnove po 600-700 maraka sam plaćao ovnove. I tako mi je se isplatilo, hvala Allahu, imam te janče dobre. Odmah kvalitetnija janja. Pa nama. A prije će oni i na naš. Pa prije, normalno, sve da je bolje prije, sve, znači, to je dovna, znači, dosti, znači, dovna kad pušćaš na ove ovce. Ove su ovce pramjenke. Da. Imaš ti ovaca svakakve rase, ali ovo je pramjenka. Ti si zadovoljan sa pramjenkom? I zadovoljan sa pramjenkom svojom. Otporne su, ha? Otporne, nema u meni štali. Kako? Napolju spavaju, to janje se janjilo napolju. Nisi ništa odvajao? Ma ništa, to nama napolju, evo sad se ojanji ovca, možda zasad će se ojanjiti ovca, ali ona staji napolju. Ne desi se ništa? Ništa, hvala Allah. Ali dobro, nije bilo još minusa, ali kako sad bez štale kad budu minusi, kako će Ništa, sve to bude napolju. Samo mi pratimo i zadajamo. Njemu je bitno samo da malo ufati mlijeka. Aha, odmah, znači. Odmah mlijeka i njeg mlijeko zagrije i nikak je nije problem. Hoće da mi se otme. Ma nemoj mi bježati, znači, bolan. Nikak je nema problema sa tim. Evo, hajde da ga pustim. Hoćemo, hajde. Ode mi janje. Eno, sin je gore ulovio još. Hoćemo da vidimo, hajde da vidimo. Evo, ona traži majku, hoće li uspjet naći? Hoće sama, jel? Hoće, ona noć. Evo, ovcu isto, vidite šta i kako je. Sad ti meni Mujo sve izvini Amire, sve najbolje Mujo hvata ovce. Zato ovcu sam imao 700 maraka, nisam je dao. Eto. Što bola ne prodaš pa kupi dvije neke manje? Ma kako to? Šta ću ja kupit? Što se smiješ Mujo, ha? Ne ide to tako, jel? Ne merem takve kupit, nikad. Ali to nema čoban. Znači ima naš čobana i partnera, ali tu nema čobana u ovcu. Znači, to čoba nema. Kaži mi, ko ti pomaže oko janjinja i to, ili sin? Moj sin i moja žena i moja snaha i moja čerka. Ovo je baš, je li sjajna ova? Jeste, treba se Jeste, uskoro treba. Vidim, baš imaju i stomaci. Znači, sve vidiš. Znači, nemam ti šta, ja sam rekao, ja imam 70 grla, ali imam 70 grla dobrije. I opet salamim Adnana, što je onako dijete borac i pomoću mu. Adnana Kuralića. Tako, dječaka iz Kalesije koji je baš onako zanimljiv i fin. Ništa, Amire, ja ću tebi se zahvaliti što si ti nas pozvao. Evo, tamo smo te predstavili našim gledaocima. Hoću da kažem kako smo Amir i ja stupili u kontakt. Amir je gledao priče iz Bosne na izvornoj televiziji koje se emituju 3 dana sedmično, ponedjeljak, srijeda, petak od 20 sati. Ugledao moj broj na ekranu, pozvao me, pitao da li bih došla da snimim priču, naravno da bi. Evo, gledala sam da te što prije ispoštujem, Amir. Jesi, i hvala ti. Nisi dugo čekao. Nama smo došla sutreda, nama. Eto, tako. Čim smo mogli dogovoriti neki termin, mi smo dogovorili, pronašli se. Tako, šeri, draga, ja ću se tebi zahvaliti što si me pozvao. Sad ćemo tamo prići da upoznamo tvoje društvo, da nastavimo možda razgovor, a do tada da selamimo, pozdravimo sve gledaoce izvorne televizije. Amin, jarabi, da su zdravi, živi, da budu da imaju svako koji ja. Amin. Ti si bome zadovoljan. Zadovoljan, prezadovoljan. Baš mi je drago. Kad to čujem, nema kuknjave, nema to. Ništa to. Krivo ovaj, krivo onaj. Ma ništa to. Hvala Allah, kajem ti. Kaj neće da radi. Evo, ja sam tebe slušao sa onim kolegom, ja sam bio na Vlašiću isto i poznajem sve te kolege i salamim im sve. Ali kaj žena mi bila jedna, pa druga, pa treća, pa četvrta, pa ne valjaš ti. Ja da sam mogu na vam bi mu rekao ne valjaš ti, gospodine. Znači, kako ne valja? Kako sačuvat brak? Kad si ti kaže ode pa večer pa ne jedna žena mu ne valja, pa druga, pa treća, pa četvrta. Ja sam vas gledao i ja to pratim. Slušala sam ja sve, samo što ja ne smijem da dam svoje mišljenje. I on kaže ne valja, pa ne valjaš ti, gospodine, ne valjaš ti. Ali moraš se polako glasiti sa svakim, sa porodicom, sa sve. Moraš imati taktiku, imaš ti bome, Amire, taktiku moraš imati. Allaha mi, evo sad sam u onom plasteniku, ja skupio 20 limenki 30. I svjetlo obraza to skupljam. Ništa me nije stid, sam je stid ukrast, jer reći daj mi cigaru, ili daj mi pivu, ili daj me voziti na muziku, ja sam malo više trošio i par. Pa muziki i svašta. Sad ćemo mi to sve saznat tamo. Sve sam ja to trošio, šta sam ja radio, Bože.
A dođe se malo se čovjek kroz godine... Pa dođeš tobe ti dođeš. Ništa, Amire, nastavljamo razgovor, a vas, dragi naši gledalci, srdačno pozdravljam i ukoliko i vi poželite da vas posjeti Dijana, pa bujrum pozovite me, ja ću se rado odazvati, do tada uživati u ovim prekrasnim prizorima. Svako dobro.